Prvo moram da ti odam priznanje. Hvala. Način na koji si ulagao sebe u utakmicu na 4-0, na 5-0, na 6-0, to ne može svako. Ja se divim i čestitam na ovakvom pristupu igri. Ja poštujem one koji do poslednjeg trenutka žele da se bore. Imaš ekipu kakvu imaš, nisi ti kriv. Ja ću o tome da pišem, jer car Konstantin ne sme da padne ovako. Briga o car Konstantinu treba da bude negde gore u gradu, ta gradonačelnica i ne znam ko. Prema klubovima sa tradicijom mora da se drugačije poštuje. Ali to ću ja kazati, vi ne morate, jer je opasno zameriti se političarima. Ja ću vas pitati za fudbal. Pa prvo da vam se zahvalim na lepim rečima. Svaki kompliment godi. Uvek dajem se od sebe za ekipu i za klub. Danas smo probali, ja sam u uvodu na nekim portalima i u štampi rekao da gostujemo u budućem drugoligašu, da možda ekipi koja igra najbolji futbol, ne možda nego sigurno, da u svakom trenutku znaju šta hoće i gde hoće. Kadrovski problemi koji su nas zadesili, splet celih okolnosti koji nas prate od početka priprema, kruniše se evo i na utakmicu. Je evidentno da smo veoma mlad tim, da ovo što ste rekli, nedostatak financija, nedostatak svih uslova propratiti da funkcionišemo kao jedan srpsko-ligaški klub. Ovde se je videla ogromna razlika u organizovanju, u svemu, znači, ali opet bi na neki način hteo i da se zahvalim svim mojim igračima na milioni gro problema da oni opet dolaze na treningi. Ja bih voleo da se što više ljudi, odnosno mojih kolega, bave igrom, a ne nečim drugim što je vezano za fudbal. Kolega koji vodi dan Radnički, ja sam to opet ponavljao, tačno njegovi igrači u svakom trenutku znaju šta hoće. I onda kad kontinuitet treninga i trenažni proces im to omogućava, onda se to na utakmicama vrlo lako ostvari. Uz to odličan kvalitet, pogotovo napadačkog trija. Ja sam gledao utakmicu protiv Dubočice u gostovanju tamo u Mrštanama, gde je Pirot propustio da lagano već tada reši ulazak. Ali ja ovo sad unapred mogu da čestitam ekipi Pirota na sve što su pokazali u ovom delu i već sad mogu da im čestitam ulazak u veći rang. Gleda nas čovek koga maksimalno poštujem i želim i njega i vas. Idete u zonu, ali vam želim da se što pre vratite vi u Srpsku ligu, a mi da pobegnemo iz ove lige. Hvala vam puno. Sve najbolje. Hvala.